Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi, obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, ko sam sebi. Niti je Mio, niti je Miran, pa ga zato verovatno svi zovu po prezimenu. Od kad je ušao u vode novinarstva pre više od 4 decenije, izazivao je kontroverze. Neki su ga voleli i branili, neki su ga mrzeli. I kao glavni urednik Duge, a sada jedne televizije, nastavio je utabanim putem ekstremnih stavova, što njemu i tekako prija. Jer bitno je da se priča, a makar i dobro. Dame i gospodo, Milomir Marić. Pa Ivan je jedan od urbanih legendi, jedan od začetnika srpskog marketinga. On i Saki obeležili su novu epohu. Mnogi kasnije značajni ljudi su krenuli u Sačiju i onda su uzeli celu Srbiju. Milomir Marić je jedan od najobrazovanijih ljudi koje ja znam, koji se vrlo uspešno skriva iza maske neupućenog. Očekujem da će biti nežan prema meni. Od razgovora očekujem da ću uspeti da mu skinem tu masku neupućenosti i da vidim šta stoji za stvarno iza toga. Pitaj šta god hoćeš, nema pitanja na koje ja ne mogu da odgovorim. U svoju korist. Poručujem mu da posluša one koji ga vole. Gde si? Zdravo, prijatelj. Slušaj, sklonite ovu sliku. Što? Delujem kao da sam umro. Kad dobijaju ovakvu sliku na televiziji, ta je gotov. Kao strada od korone. Misliš? Nemoj to. Ovo je multifunkcionalno, možemo za više svrha da je koristimo, ali ne brini, nećemo za to. Nemoj za to. Nećemo, dobro. Drago mi je da sam te uhvatio u retkim pauzama između snimanja. Mislim da si ti osoba koja najviše snima, više od svih pevaljki zajedno. Koliko dnevno sati snimaš? Pa ja mislim da sam između 6 i 10 sati dnevno pod video nadzorom u direktnom prenosu. I? Pa ništa, evo još tražim kupca za neko vreme od 12 do predveča. To još nisam prodao. A jel te snimaju i dalje kad nisi na televiziji? Snimaju me. Prate te, a? Prate me u stop. Bezbednostno interesantan i dalje. Da, ili neki paparaci. Moj čin pomislio, ispred kafića na našem ulazu, čeka danima. Ja nisam verovao. Bila tu i neka policija ranije kao neko me juri pa da me oni brane. Ali ova je bio običnim paparacom, mi smo mislili ko zna koga je poslao. Znači, spao si na niske grane, ranije ti je DB pratio, sada obični paparaci, a? Pa, prate me razno. I koji treba... A možda i ovaj kamufliran. Ja imam... Je li tebe iko zove Milomire? Niko? Pa ne zove. Ne zove. Druže Mariću ili samo Mariću? Mariću, pa skraćeno. Milomir je komplikovan. Pa da. I žena te čak zove po prezimenu, je li tako? Da, da. A kad zgrešiš, onda si Milomir? Ne, to je Milomir, da. Samo ta. Znači, često sam Milomir. Znači, grešnik si, jel? Da. Dobro. Mi smo radili istraživanje kako te ljudi percipiraju. Znači, to bez obzira šta ti mislio o tome, da li te interesuje ili ne, to je realno. Znači, ja tu imam dve vesti. Imam dobru i lošu vest. Šta hoćeš prvo? Lošu. Lošu. Mnogi te mrze, mnogima se ne sviđaš, mnogi te kritikuju, smatraju da si izdao svoj bivši život, da si se prodao jeftino i tako dalje. Nisi jeftino. Problem je što je zaista jeftino. Jeftino, a? Ali ja i dalje verujem u to što radim. Iz ekstravagancije mogu da radim šta god hoću.
posle onoga šta sam uradio. Jedan put me pitao Željko Mitrović, kaže, šta si ti uradio u životu? Tebe ništa ne može uništiti. Pa ja kažem, Željko, davno sam ja ovo počeo. Imam 5 života. Svako bira šta mu se sviđa u mom životu. Dobro, to je sad moderna teorija u životu, eklektika, znači sve se slaže sa svim, znači sve je sloboda. Znači, loša je vest ta da te ne vole, a preziru to što radiš, smatraju sve najgore i tako dalje. A dobra vest je da ima isto tako oni koji se sećaju tebe iz nekih drugih dana. Ima čak neki koji pozitivno ocenjuju ovo što radiš na televiziji i smatraju da si revolucionisao TV novinarstvo. A mnogi se sećaju to što si radio ranije, ali su prve asocijacije ćirilica, happy, parovi. Ti si izmislio parove? Pa nisam izmislio. Nije mogao da se podigne gledanost televizije bez realitija. A Evropska unija je za pridruživanje Srbije propisala da svake godine mora da se organizuje jedna parada ponosa i dva realitija. Da, to je u zahtevima. To je u zahtevima. To je koji član? Jesmo otvorili ta poglavlja realitija ili mi još otvaramo? Nismo, još malo nismo. Ima realitija. Malo. Jer čujem da u Evropi ima i brutalnih realitija nego što su naše. Ali to je zahtev Evrope, to je zahtev sveta. A ti podržavaš sve što oni kažu? Sve. Ja sam mislio da ću kao mladić da uđem u Evropsku uniju, međutim, kako je krenuo, ni kao penzioner. Nisam nikad bio čovjek od uticaja da pripomognem, odnosno, ono zašto ja zalagao uvek je bio u manjini. Znači, ljudi pogrešno imaju percepciju da nisi proevropski, ti si vrlo proevropski orijentisan, je li tako? To smo jedno od zabla. Nikad nisam krio, jer uvek sam želeo da budem građanin Evrope, građanin sveta. Uvek sam bio neki slab Srbin, čak i kad sam čitao svoj dosije u DBL, ono prvo su sve neprijatelje računali nacionališko, četničko, ne znam, levo, desno. 85. su napisali da sam samo reakcionar, nema ono da velikosrpska propaganda i tako. I jesu te zveknuli po sujeti, a? Ne, ja sam to čitao. Skinuli su oni sve to. Što je interesantno, mi su kod dete počeli da prisluškuju tamo 70. godina i svake godine ima odluka suda da se prisluškujem, ne znam, tajni pretresi stana. 70. godine? 70. neke godine, da. Ti si tada imao 14 godina? Pa ne, prisluškuju me negde od, kad sam imao 20. Od 20. Jesi se, te kad si došao u Beograd, pa da, tek tada, jel? Kad sam studirao. I čime si zaslužio to? Pa ne znam, uvek sam bio na svoj način za to vreme. Otkrivao sam neke državne tajne. I kad sam hapšen, uvek je bilo za neko davanje državnih tajni. Koliko puta si hapšen? Pa hapšen sam. Oni su zadržali ta hapšenja i ta saslušanja. Jer onda moraš da daš iskaz kad te privedu. Čak sam imao i suđenja u Zagrebu. Meni je isti tužilac bio kao i Andrija Artuković. Toliko sam bio opasan. Ja sam se najviše uplašio da mi ne odrede pritvor, već se zemlja raspadala. I otišao sam na suđenje u Zagrebi, tužilac je mogao da mi odredi pritvor. Ja sam mislio da ću u nekom kazamatu dočekati početak rata. Međutim, Rajko Danilović je bio vrhunski advokat. Ja sam otezao taj moj iskaz dok nije došao Rajko sa suđenja Fikretu Abdiću. I on je smislio genijalnu rečenicu. On je našao da je Sabor Hrvatske za to što sam ja optužen doneo odluku da je to intriga. I Rajko kaže, pa vi ste ozbiljna država, gde može intriga da bude državna tajna? I ovi mi nisu mogli ništa i tako sam se izvukao. A koja je to intriga bila? Pa to je bila neka poruka Pavla Gažija, ministra policije, Stanetu Dolancu, gde se govorilo da u hrvatskom rukovodstvu sede špijuni koji trguju devizama. To je tad bilo opasno. Trgovanje devizama?
Ne, ne, svi su špijuni, dobijaju pare i onda to preprodaju i to, menjaju. Pa uhapšen je Zdravko Čović bio za trgovinu devizama. Da, to je bilo tada vrlo zabranjeno. Da. Ali ti si stalno voleo da kopaš po tim nekim tajnjama. Ja se sjećam kad sam počeo prvi put da čitam tvoje tekstove o Dugi. Od uvek je to bilo neka mistika, nešto, zavera ova, nešto ono. Pa interesuje me ono što niko nije znao, što nije bilo dnevna propaganda. Mi smo se užasavali onih izveštača, tad su to bile olovne godine posle rušenja rukovodstva u Srbiji, u Hrvatskoj. Šta je bilo tad, kad je bio gori tisak? Tad je bilo najgore. Kad su tabloidi sada ili onda kad su bile saopštenja? Pa, ovo što pišu tabloidi, to su te državne tajne zapravo. Ranije su novinari pisali u novinama. Ovo piše državna bezbednost. I novinari, vrlo malo stranica, ove zabavne stranice, ja mislim da oni samo to... I starlete i ovo to. Da, ovo... I tu ima i neke kreacije, ali ove glavne stvari, to je državna bezbednost. To su ranije čitali samo političari, jer je to bilo namenjeno njima. A sada to čitaju široke narodne mase. I stalno... Znači, demokratizacija je došla. Da, to je za narod. Mi stalno govorimo da se otvore dosije i da se te tajne materijale dođu u javnost. Sad, direktno šta napišu, to se štampa na naslovnim stranama. Samo se ispravio neke, se stavljaju naslovi, nad naslovi ili ne? Ne, sve oni to. Sve to? Sve oni to rade. Evo, neki moji drugovi su bili začetnici tih tabloida. Ja dođem kod njih, oni su uveli ono senzacionalno, ultravioletno, skandalozno. I dođem kod njih u oči zaključenja, ali isto ja vidim da oni prvi 4-5 strana nemaju i nemaju ni naslovnu stranu. Ja kažem, pa šta ćete stavite? Kaže, to stiže. Stiže. I oni imaju u PDF-u dobiju iz tih tajnih službi i naslovna strana i najcrnije stvari. To se tako štampa. To je dobro, znači, mi smo ranije morali da pišemo čak između redova i da izmišljamo nešto, ali naučili smo, pa umemo i nešto i da napišemo. A ovi državna bezbednost uvek bilo polupismeno na najnižem nivou. Ja sam šefove tih službi, kad su smenjivani, kad su otišli u penziju, pitao što mene nekad nisu angažovali da to radi nešto. On kaže, mnogo smo te voleli, za nas je radio samo poslednji ološ. Kaže, nismo hteli da te vređa. Mada zli ljudi kažu, zli glasovi kažu da si ti bio dosta dobar saradnik sa tajnim službama, da nisi mogao... Ne, ja sam njih video tek kad su otišli u penziju. I svi su oni kod mene, i vojni i civilni, dolazili, jer su mislili da od toga šta meni ispričaju zavisi kako ću ući u istoriju. Tako da su meni otkrivali te svoje najveće tajne, ali tek kad su otišli u penziju, pre toga su me jurili, hodili i ko zna šta mi spremali. Svi su mi spasli život. Tako je bio prvi kontakt kad bi bili smenjeni. Kaže, ja sam ti spasao život od Darkana. Ja, ovaj je htio da te ubije, ja sam zaustavio. E, tako smo se upoznali. Ti si ko mačka sa 9 života, je li tako? Ili više? Pa, ko zna koliko. Možda sad krećem u novi život. Nego ova televizija, to mi je kasno došlo. Kad sam ranije bio mlad, lep i pametan, bio sam narodni neprijatelj. I nisam mogao se pojaviti. Sad si narodni prijatelj. Pa sad sam ono prijatelj naroda na sve četiri strane. Niko ne razume šta ja govorim. Oni misle da se ja šalim. I to me je spaslo više puta. Čak i oni... Pa i sada? Pa i sada. Počeo sam da radim na televiziji kad sam imao 19 godina. Tad je bilo IRT. I u Beogradskom studiju sam u nekom vikend programu već tad pravio neke skandale. Podgovorio nekog čovjeka da pojede miša preko televizije. I on kaže, ako pričam kako sam pojeo miša, 50 maraka. Ako pojedem miša zaista, 100 maraka. To je bilo. Pa onda razgovor s onim Vukovcima kod Vukovog spomenika. To su... Koje su to godine? To su tamo negde 70. godine. Sve ti se dešavalo u 70. I oni su mene napali u Delu Ljubljanskom, u Vjesniku. Ko dozvoljava tom dečku? Još ja stavim cilindar u tome.
Oni kažu da ismejava radničku klasu, da ismejava radne ljude da jedu miševe. A viš, to je moderno sad, zbog slepog miša, cela planeta je stala i izbila je korona. Znači, bio si kao mlad... I više me nikad nisu zvali. Ne znaš zašto, jel? Pa nije, ja sam... Dizao si gledanost? Pa... A to se sada pita. Dozvoljavali su da pišem u novine. I to su smatrali da nije opasno. Ali na televiziji pojavljivo sam se samo... Kad sam napisao knjigu Deca komunizma... Čekaj, o tome ćemo, o Deci komunizma ćemo posebno. Ne, nego tad sam pojavio na televiziji, jedan put u emisiji Dragana Babića, Kino oko, i pored mene sedeli su svi Titovi najbliži saradnici. I Velebit, i Tempo, i Leo Mate. A ti si tada imao koliko godina? Pa imao sam 37. Ja sam njima objašnjavao ko su, šta su i kako je bilo. Oni nisu mogli da veruju da ja njima pričam u kom vremenu su učestvovali. Najveći kompliment mi je dao Koča Popović, jer sam u njegovom dnevniku pročitao, kaže, na šta je spala naša herojska generacija, da nam sudija bude onaj balavander od Milomira Marića. Mada taj balavander od Milomira Marića je bio dosta cenjen od strane Vladimira Dedijera, koliko se ja sećam, koji je bio jedan od najjačih, najzvaničnijih istoričara tog doba. Ja sam Dedijera upoznao tek kad je sam napisao Decu komunizmu. Ljudi misle da je on meni pomogao oko toga. Mislim, ja sam to sam napisao. I Dedijer je oduševljen bio. I on je mene pozvao i dao je izjavu za politiku da može mirno da sklopi oči, da se rodio njegov naslednik. Kad god bi mu pozlilo nešto, pa u komu, on bi mene zvao da piše testament i stavi mene kao sekretaricu za pisaću mašinu i tamo ostavlja ženi, Veri, sinu, Marku, kuće, stanove, a Milomir Marić ostavlja istoriju Jugoslavije. Ja kažem, Vlado, daj nešto u kešu. Kaka istorija? Od tog niko nije imao vajde. Dobro, ti si imao vajde, ti si napisao tu... Pa jesam, ali evo, pojavi se sin jednog čuvenog diplomate i ranije udbaša, i pobegao negde u Ameriku, vratio se i on da neki intervju. Da ja nisam napisao moju knjigu. Da je to neki institut za bezbednost napisao i našli na ulicu nekog dečka i slikali kao on napisao. Ja nisam mogao da verujem. Ja sam bio oduševljen što je to rekao. Jesi dokazivao svoje autorstvo? No, ne, pa svako je znao ko sam stavio. A reci mi, su stvarno ti... komunisti sad su odstranjeni najstrašnije. Bili onako strogi, ali pravedni, nabusiti. Kakav je tvoj utisak o njima? Pa ne, ja sam ih ove koje si ti sretao znao. Pripitomljene. Kad već su ostarili. Razočarani bili u to svoje delo. Kad su ih ostavila i njihova deca. Niko nije imao da ih sluša. Njihovi sinovi ili su se bavili spoljnom trgovinom u Geneksu, ili su radili u državnoj bezbednosti, ili su se drogirali, ili se bavili rock'n'rollom. I njima su ti njihovi očevi bili dosad. Ja sam bio nekako njihovo vanbračno dete kome su oni pričali. Neko ko je imao da ih sluša? Pa neko je... Ni žene ih nisu više slušali, niko ih nije slušao, ni deca. A nisu čuli za psihoterapeute? Pa eto, ja sam bio taj priučeni i nadri psihijatar i vladika i... Eto, to sam ostao i do dana današnjeg, gde mi ljudi dolaze razni na ispoved, od najvećih ubica do predsednika, premijera, ministara, tajnih agenata. Ja slušam te priče, pogotovo što me zanima određeno vreme, ja sam sve to pročitao. Čak im pomažem i da osvetla nešto što oni nisu shvatili, šta im se desilo. Mnogi ljudi su dolazili kod mene da pitaju zašto su pali. Evo, recimo, sećam se jedne scene, sedim ja u redakciji, zvoni telefon posle podne i Bora Jović me zove. I kaže, Mariću, šta ovo bi? On gleda u dnevniku da je smenjen, da je Milošević ga likvidirao. I on pita šta je bilo.
Tako ljudi u TV dnevniku saznaju da im je završena politička karijera i pitaju mene šta im se desilo. To se poklapa sa pričom čuvenog unuca Ljube Tadića, koji je posle Brionskog plenuma na Stradunu u Dubrovniku sreo Aleksandra Rankovića. I kaže, Ljubo, brate, šta to bi? Pa kaže, druže Marko, pitaš jednog glumca šta se desilo najmoćnijem čoveku u državi koji je prisluškivao Tita, a nije uspeo da otkrije da će ga smeni za dan dva. Znači, tebi se oni javljaju kada odlete? Da. Dok su na vlasti ne poslušaju? Oni mi rade u glavi. O, radi. A onda ti njima radiš u glavi kao terapeut, je li tako? Pa ne, ja sam ljubazan, mene interesuju neke stvari i od njih sam mnoge stvari naučio. Od tih Titovih ambasadora koji su živeli po svetu, oni su mi govorili koje knjige da čitam, davali su mi svoje biblioteke, knjige o kojima sam ja sanjao da dođem. Posle ja to sve kupovao na Buvljaku. Kad su se njihova deca preuzeli vile, stanove, to sve pobacalo na Buvljak i ja sam nalazio divne knjige sa posvetama raznih kraljeva, predsednika, raznih istorijskih ličnosti. Za njihovu decu to nije bilo uopšte vredno, ali verujem da će i moj sin sve ovo što sam ja skupio... Rasprodati? Ne, bacio kontejner. A reci mi, jel sada od sadašnjih ambasadora možeš nešto da naučiš o knjigama? Pa dobro, drugo je to vreme, više i ne postoji diplomatija u tom smislu. Ranije su ambasadori bili važni. Sad predsednik države, ministar spoljnih poslova, u jednom danu može da obiđe čitavu Evropu i da bude u Beču i Londonu i Parizu i da se vrati uveče. A reci mi, ko te od tih komunjara najviše impresionirao? Pa sigurno Koča Popović, koji je bio jako obrazovan čovek i duhovit je bio, ja sam ovo se šalim s njim. Ali najpametniji naš političar bio je Marko Nikezić. On je sin predstavnika Standard Oila za Kraljevinu Jugoslaviju. Kancelarija njegovog oca je ona knjižara u Srpskoj akademiji nauka u Knez Mihajlo. Majka mu je francuski. I on je meni govorio da je on čita novine na francuskom i na srpskom od 12. godine. I jako se uplašio kad se desilo ovo Miloševićevo doba. Pozvao me i kaže, Mariću, završit ćemo u granicama Nedićeve Srbije. Ja sam vodio otpisane za vreme rata u Beogradu. Ovo ludilo neće dobro da se završi. Tako se ne pravi moderna Srbija. Ja sam preko Geneksa, Ineksa, Progresa birao predsednika opštine i u Poreču, i u Dubrovniku, i u Splitu, jer su svi hoteli bili moji. I ono što su me napadali Hrvati u Maspoku, da kroz reeksport Srbija iskorišćava i Hrvatsku i Sloveniju, sve kaže istina. Više nikad Srbija neće moći da iskorišćava razvijenije republike. Ali kaže ovo, u Stalambase samo se ide u nacionalnu tragediju. Sve što mi je rekao, to se i desi. Znači, teritorija tamo jeste gde je kapitala, ne gde su grobovi. I borba za prazne teritorije, bez naroda, to su gluposti. Evo recimo, šta mi sad očekujemo? Da nam neko vrati Kosovo bez Albanaca, koji ni oni neće da žive na Kosovo. A ne znamo šta ćemo sa jugom Srbije, gde bukvalno nema nikoga, nema ni u istočnoj Srbiji. Čak i Hrvatska se prazni. Evo vidimo sve zemlje koje su ušle u Europsku uniju, izgubile su od 5 do 3 miliona. Ne živimo baš u najidealnijim vremenima, niti na najboljim teritorijama. Ali da se vratimo malo... Evo recimo, jedan od najpametnijih ljudi u Srbiji, to je Jovan Ristić, koji je
bio i namesnik i predsednik vlade i ministar spoljnih poslova i koji se izborio za nezavisnost Srbije na Berlinskom kongresu 1878. I kad se vratio, održao je na tajnoj sednici Srpskog parlamenta govor. I rekao, ja sam za Srbiju uradio sve što sam. Jedino što nisam mogu da je stavim na leđa i da je premestim na neko skrovito mesto van carskih drumova. Mene su napali ovi istoričari, gde si ti to pročitao? Niko nije znao za tu rečenicu, jer ona nije bila objavljena u novinama i gde su oni. Ja sam posle 10 godina našao gde sam to pročitao. A to je zapravo sudbina Srbije. Ti možeš da iskoristiš tu svoju prednost ili da si na vetrometini da stradaš zbog toga. Kao i razgovor sa komšijom. Komšija može da ti bude ubica. Da te ubije oko međe, oko pogleda, preko plota. A može da ti bude i više od brata, više od bilo koga, od oca, od majke. E sad, mi smo izabrali da jedni drugima budemo zločinci. Mi smo oduševljeno izabrali zločin i propast kao svoju sudbu. Mogu smo prođe mnogo bolje. Ali moram da primetim da ti daleko češće kao goste u svoje emisije zoveš ljude koji propagiraju totalno suprotno stav od ovoga što si ti sad rekao kao mudrost. Ja ranije nisam s njima razgovarao. Ja sam njih smatrao za ljude koji su mi uništili život. Koji su mi uništili mladost. Ali kako je vreme prolazilo, ja sam izgubio tu ljudi. I odgovaraju mi da pravim sprdnju sa našom sudbom. A da li to narod razume da ti praviš sprdnju? Pa onaj ko treba da razume, on razume. A ne shvatam ja njih ozbiljno. Pa ne znam, baš ne bih se baš složio sa tim, zato što recimo da se vratimo i na dugu. Jedan, duga je svojevremeno bila dosta revolucionarna za jugoslovensko novinarstvo. Uvedene su neke nove priče, postala je vrlo tiražna novina, teme su neke pokrenute, vi ste prvi podržavali disidente, jel tako? Pravili ste zvezdu od jednog disidenta koji je kasnije završio na sudu izvan zemlje, nećemo imenovati. Pa hoćemo Šešelja. Ja sam prvi iz Beograda koji upoznao Šešelja. Služio sam vojsku u Sarajevu, u domu JNA, u nekom vojnom listu. I on je pisao neke disidentske tekstove protiv tamnog Vilajeta, tamo Hamdije Pozderca, Branka Mikulića i nešto toga objavljeno u Dugi. Ja sam se upoznao s njim. On i tad je bio potpuno onako prokomunistički. Sedeli smo u hotelu Evropa, svirala neka muzika. I on mi je rekao, kad dođe na vlast, ja ću da zabranim muziku u kafanu. Šta gledam ovako? Kažem, ovo je ekstrema. Posle je došao u Beograd, pisao neke knjige, zabranjivali su mu knjige. Onda, mi smo se sažali na njega, stradao je tamo, bio u zatvoru. Mi smo pomagali sve te disidente. Ja sećam, dođe Alija Izetbegović, ne može da izda knjigu Islam između istoka i zapada. Mi ga vodimo na ručkove, na večere. Nismo mi znali da će on posle 6 meseci napisati islamsku deklaraciju. Tako sam ja čujem da je neki Titov general postao ustaša. Ja odmah u Zagreb i upoznam Tuđmana. On kaže, nikom nije ušao u kuću 6 meseci. Oni upravo izašli iz zatvora. To su meni bili interesantni ljudi. Ali ja sam i posle ih sretao. Sretnem Šešelja u San Francisco. On drži neko predavanje. I kaže, treba Tita izvaditi iz groba, iseći ga na komade, svakoj republici dati nogu, ruku, uvo. A oni ga nešto pitaju, nešto iz života. Ma kaže, evo, tu je Marić, kaže, on nek vam priča to, ja samo hoću da ga vadim iz groba i da ga raskomada. I onda ovaj pop
ima neki šešir i kaže, braćo, pomognite našem mlađanom vojvodi, profesoru iz otadžbine koji nema leba da jede. Oni daju pare. I mi smo brojali, kad su svi otišli, 36.000 dolara smo izbrali te večer. Nekoliko dana ranije on je bio kod Popa Đujića u San Marcosu, to je pored San Diego. A nekoliko dana kasnije, posle dva dana, sam bio ja. I sad on pita mene, Pop Đujić, hoćeš i ti da budeš vojvoda? E, meni to bilo smešno, kakav vojvoda. Ali mi je bio interesantan, on je isti kao i ovi partizanski generali. I on meni ispriča da je on otišao u četnike sa Šubarom na kome je bila petokraka. Ja to napišem u dugi post. On zove, psuje, ti si mene uništio. A ja kaže, vojvodo, pa jeste vi meni rekli tako? Pa kaže, ja sam to tebi rekao da znaš, a ne da pišeš u novinu. A posle sam vidio i ustaše i meni sve to isto bilo. I partizani, i ustaše, i četnici. I svi su bili ekstremni, bili su komadi istog naroda. Jer ja nisam htio da se družim sa normalnim svetom. Uvek sam se družio s tom neprijateljska emigracija. Znači, po zadatku ili? Ne, pa, mene uhapse tamo, kad se vratim, kaže, jeste li videli četnike? Ja kažem, jesam. Jeste li videli ustaš? Kažem, jes. Jeste li videli ćiju? Ja kažem, jes. Kaže, o čemu ste razgovarali? Kaže, sve sam snimio na magnetof. Sad će to u dugi da bude feljton. Da vam prepričavam, to nije pouzdano. Tamo će biti sve. Tako je to bilo. Ali ja sam želeo da otkrijem ko su ti ljudi. Sećam se da sam čitao u emigrantskim listovima da se demokratija i Jugoslavia isključuju. Ja sam mislio kako se isključuje demokratija i Jugoslavia. Ako dođe demokratija, to će da učvrsti Jugoslavia, da bude moćna zemlja. A oni kažu, to je mogla na okupu da drži samo čelična ruka ili čelična čizma kralja Aleksandra i Josipa Broza. Čim se dozvoli višepartijski sistem, svi će da idu na svoju stranu, mili moji, kud koji. To se zaista desilo. Dobro, Duga je bila mesto gde su se razni ljudi, razni novinari, ugledni, manje ugledni, neugledni, skupljali. Sigurno je tu bilo i pripadnika službe koji su to koordinisali, što malo, da li javno ili ne toliko javno. Ali Duga je isto tako godinama bila poznata kao mesto gde je najčitanija kolumnistkinja pisala, je li tako? Mira Marković je pisala. Jeste, ali istovremeno je pisao i Zoran Đinđić. Samo što su njoj čitali. I pisao Dragoš Kalajić kao desničar, je li tako? Svi su pisali, to je bilo Liza. A kako si dobio Miru Marković da piše za tebe? Pa, ona je pročitao neki njen tekst, bio neki list forum u Zagrebu, SK pokret za Jugoslaviju. I ona je pisala tamo te kolumne i meni to bilo interesantno. Čuo sam da ona vlada Slobodanom Miloševićem i da utiče na događaje. I mi smo zvali da da ona intervju. Vidite, ona je rekla da bi radije pisao. A ja sam znao kako ona to... I da voli da piše. I da voli da piše i ona je tako počela da piše. Mislim, mogao sam da budem šta god hoću, jer ona određivala sve. Ja sam pitao da mogu da budem samo novinar. Ona pitao, ćeš ministar ova, ćeš ovo, ćeš ovo. Ja kažem, ja bih bio novinar, bio sam kod Tita kad bi mogao i kod vas. Ona kaže, ne može, ko nije s nama, taj je protiv nas. Na kraju sam ja mog druga, Vicana Vicanovića, koji je išao stalno u tu kuću, jedan put zavitlavo i rekao, kažem, ti ideš u Tostojevu 33, daj likvidira ih, mi Srbi ćemo te slaviti kao Gavrila Princip. I ona se meni javi. Kaže, vi ste rekli da nas treba likvidirati. Kažem, jesam. I vi mislite da ja spremam atentat na vas.
Kaže, ne, ali šala vam je neukusna. Pa kažem, svakom je šala neukusna ako se na njega odnosi. Jedan put se javio Slobodan Milošević, nije se ni predstavio, nego vidim taj glas s televizije i on kaže, barabo jedna, nemoj da mi zavitlava ženu, celu noć je preplakala, vi ste je nešto ismejavali, ja sad moram da idem na posao, ako si čovjek, pozovi je i smiri. Ja okrenem i kažem, o čemu se radi? Neki moj zamjenik je napisao neki ironičan podnaslov. I ona je to protumačila kao šalu na njen račun. Ja kažem, pa Miro, vi ste intelektualka, vrhunac literature je samo ironija. Nije hteo čovjek ništa. Evo, šta god vi napišete, i naslov, i podnaslov, i sliku, mi nećemo ništa da menjamo. Znači imao si čvrst stav redakcijski, je li tako? Ništa nećemo dirati, je li? Pa nećemo dirati da bi pisao. I to je dosta bilo čitano. Prenosile su sve novine. Međutim, ona je posle počela da vodi hajke protiv ljudi. I nije to baš bila prijatna situacija. Meni su mnogi iz SPS-a, bilo tamo i Pametnog sveta i gospode, govorili da ne znam u što sam se ubacio, da je to brod ludaka, da je to ludilo u dvoje, da ću na kraju ostati bez glave ili bez posla. Na sreću ostao sam samo bez posla. A si imao na kraju problem sa njima? Da. Kakav? Pa ona je postavila ili on ili ja, naravno bila je on. Kome je postavila tu dilemu? Glavnom, odnosno direktoru? Pa firmi, šta sad za... Zavisilo, tad su bile sankcije, užasi. I u to vreme je već moj život bio opasnosti. Dobio sam pismo čitalaca, evo ga ovde, Željka Ražnatovića, Arkana. Taj koji me je napao je dao, zove se Zoran Pjanić. Posle 5. oktobra, on je dao intervju. Posle mene ubio je trojicu. Nekakvog Zorana Soliterca je isekao motornom testerom da bi ga stavio u džak. I on kaže, drže ga 12 godina u zatvoru, on je bio slobodnjak i mnogo je za državu radio. Sad navodi koga je prebio, koga je ubio i navodi mene. I javlja se on, meni došao je kao slobodnjak u Beograd, da se kao pomirim. Ja pitam Marka Nicovića, koji bi iskusan policajac, pa kaže, ti nisi normalan, to je psihopata, ti si jedini koga nije dovršio. Imao slučajno da se video s njim. Dobro, on mi je rekao telefonom koga je poslao, šta. I pošto se nije video sa mnom, on je ubio svog rođenog oca. I trenutno se opet nalazi u zatvoru. Znači, ti si promašen čovek, promašio te, jel? Pa da, posle je bilo osuda na smrti, brojanja dana. Snajperista, bilo je svega i svačega. Sad je to lepo ako preživiš to, praviš karikatura. A reci mi, je li imaš ti neki strah, mislim, pošto to nije baš bilo... Pa ja sam operisan od straha i svi novinari Duge, koji su išli na ratišta, koji su doživljavali užasne scene, pretnje, bili su spremni da zbog lude glave poginu. Imali smo plate 5 maraka, 20 maraka. Dobijali smo umjesto plata džak brašna. Ja sećam kad sam prodavao neki mali stan koji sam dobio Duge i trebalo da se izbacio. I nađem neki džak sa 25 kilograma brašna. To smo Vanja... Belog nečeg, jel? Vanja Vujić i ja smo podelili to, taj džak od 50 kilograma. To je ostalo u tom stanu, u Žeglo, ja sam to bacio. Njemu su deca izrasla na tom džaku brašno. Pa da, ali eto, mi smo dobili margarin ili brašno. Neki kažu da sada naplaćuš to što nisi onda naplaćivao. Pa nisam. Ja sam kao mlad ušao u pare. Imao sam više para nego svi taj kuni koji će se kasnije obogati. Od knjige. Moglo se zaraditi od knjige? Moglo se zaraditi od knjige. Pitao sam
najbogatije ljude Srbije, koliko su oni imali 87. 88. 9. Ja sam bio gladan svega, krenuo sam na put oko sveta i računao sam da svake 2-3 godine ću ja nešto napišem, opet uzmem neke pare i onda po celom svetu da putujem. Mislim, izbio rat. Ja sam ostao bez igde ičega. I na kraju sam morao da budem glavni urednik Duge da bi dobio kakav bilo stan. Jer nisi mogao da dobiješ stan ako nisi glavni urednik. Tako da su mnogi kupili kuće što su prodavali moju knjigu. Oni su više zaradili od mene koji sam i napisao. Evo sad, posle 30 godina, ja sam vidio na internetu da moju knjigu prodaju po $300. Ili 300 evra. Koju, Decu komunizma? Da. I ranije su, ako se pojavi neko antikvar, zovnu mene za par hiljada dinara mi prodaju knjigu. Međutim, oni su videli i počeli prodaju preko interneta. I onda se ja doskočem i dan Laguni da oštampaju knjigu, ali nisam verovao da će neko da čita knjigu staru 30 godina. I dosta debelo. Međutim, to se čita kao i pre 30 godina, tako da red je da počnem da pišem nešto ozbiljnije i da se skinem s televizije. Jer stvarno sam dosadio i Bogu i narodu, a našto sebi. Ja mislim da će tvoja odluka naići na veliko oduševljenje ljudi. A reci mi sad da se vratimo na taj period Duge. Dosta je poznat tvoj prijateljski, blizak odnos sa, što bi rekli tvoje kolege novinari, žestokim momkom sa evropskog asfalta, Arkanom. Pa, on se bunio što smo mi pisali. Mi smo svašta pisali. O Ceci niste pisali tada? Ma, sve smo pisali. I u jednom času je on zvao telefonom i iz moje kancelarije javio se Dada Vujasinović. Ona je pisala ko je sledeći. Ta su ubijali po Beogradu ljude svaki dan. Ispalo je po njenom tekstu da je to Arka. I on njoj kaže, ako vas interesuje ko je sledeći, to ste ti i Marić. Ali ja sam uživao u toj igri. On isto imao neke simpatije prema meni, a i ja prema njim. Ja kažem, Arkane bre, što da se svađamo, da se poubijamo, ajde da se ti ja udružimo, najjači, najpametniji Srbi, ajde da ubijemo ovog Slobodana Miloševića, da oslobodimo Srbiju. On nije mogao da veruje šta mu ja govorim. Nije baš imao smisao za humor na njegov račun. Pa nije, uvek je nalazio nešto što nisam rekao. Tako da, preživeo sam to, pričao sam to 100 puta. Jedan put smo sedeli u klubu književnika i kad smo ustali, sa susednog stola je skočila i počela da se ljubi s njim Suzan Manuel. Ona je tad bila portparolka UNPROF-a. I ona je napisala pismo Kofi Ananu, tad je bio generalni sekretar Ujedinjenih nacija, gde je Srbija ludačka zemlja, eto, najpoznatiji novinar i sede sa ratnim zločincima. Ja sam odgovorio Kofi Ananu i kažem, tačno je da sam ja sedeo s njim da bi spasao život. Ali ne znam zašto se vaša predstavnica ljubila ukoliko je diplomatsko pravilo da intelektualke vole razbojnike. A reci mi, kad si se najviše uplašio? Pa ja sam smatrao, ako mi se nešto desi, desilo mi se. Fatalistički baš? Pa, to je život. A jesi se uplašio kad si imao infarkt? To je bilo prvi put gde si na ivici života i smrti. Ugradnja prvog stenta je trajala oko 4 sata. I moj sin je bio ispred toga i ovi su lekari gledali u pod. On je mislio da sam gotov. Nisu mogli da mi povežu krvne sudove. To je bila užasna situacija. Ali evo, uspeo sam da preživim i posle sam prestao da pušim, jer mi je Boško Đukanović rekao zaboravim. I
Pitao sam neke i oni su mi rekli da je to strah od smrti. To se je automatski, kao da nikad u životu nisam zapalio cigaretu. Znači ti se možeš uplašiti, jel? Pa eto, to se desilo da. Ljudi, kad te pitamo kako te ocenjuju i tako dalje, koje su tvoje dve najistaknutije osobine? Na prvom mestu je snalažljivost. Ti sebe smatraš snalažljiv. Da bi bio dobar urednik, novinar, ti moraš da si snalažljiv, zar ne? Pa nije ja. Kroz neki humor, kroz znanje, kroz radoznalost. To me vodi u životu. Nikad ja nisam s neke pozicije ni vlasti, niti bilo čega. Dobro, ali ti vrlo uspešno glumiš tu jednu poziciju. To ja ne znam, svejedno mi i tako dalje. Vrlo dobro manipulišeš sa tim ljudi, sa tom pozicijom gde se ljudi onda otvore više nego što bi trebalo. Pa to se čovek rodi tako. Ima, pred nekim se otvaraju, pred nekim su zatvoreni. Ja sam to prvi put čuo od Orijane Falač. Mi smo kao mladi ljudi oduševljeno čitali njene razgovore s predsednicima, sa opasnim ljudima u svetu koji unesrećuju milione ljudi koji određuju sudbinu čovečanstva, a pre toga je ona pravila iste takve razgovore sa hollywoodskim zvezdama. I kad je došla u Beograd, ona je na jednoj večeri rekla da je za novinara najvažnije da se pravi blas. I da sa tim moćnim ljudima govore kao da nemaju pojma o čemu ovi pričaju. I onda ovi izgiboše dokazujući o čemu se radi. Kad sam bio pametni da znaju. Kad sam bio mlad novinar, ja bi obično naučio sve o tom gostu. I onda, tad ste rekli to i to. On kaže da. Tad ste napisali knjigu takvu i takvu. On kaže jes. I nikakav razgovor nije bio. Jer ja sam želeo da se ja predstavim njemu. Kao odlikaš. Kao čovek koji eto, sve zna. Ja sam onda to promenio. Obično sam se pravio blesao. To sam prvo probao na estradi, na pevačima, pa sam posle primenjivo u politici. Dolazio mi kod neki najslavniji pevačica i kažem, ne znam ni kako se zove. Mislim da je neka druga. Ova žena ne može da veruje o čemu se radi. Ona kaže, nisam ja ta, nego ova. To je bio spektakl. To i dalje koristiš vrlo često. Pa evo sada, da. Sada isto. A reci mi, imao si neke, znači promenio si novine i televiziju. Znači radio si kao novinar i na televiziji, na novinu. Šta ti bolje leži? Pa ja sam tek na televiziju došao posle 5. oktobra. Dobro, rekao si da si počeo na televiziji kao sa cilindrom. Pa jeste, ali bio zabranjen. Ali posle je zabranjen 30 godina. Jedan put me je pozvao Željko Mitrović, ja to nisam znao ni o čemu se radi. To je bila neka 96. 7. godina, kad je bilo na demonstraciju. I kao, da li bi ti hteo da ideš u direktni duel sa Šešeljem? Ja nisam imao pojma o čemu se tu radi. Da se Šešelj zavadio s Miloševićem, da je prethodno pobjedio. Ti se sad ponovo praviš lud da nisi imao pojma, ti koji si izuzetno informisan i obavešten. Ali nisam znao dok je to. Mislio sam da to fingirani sukob. Prethodno je pobedio Šešelj i Branu Crnčevića i Matiju Bećkovića i Čanka i sve je razvalio. I niko nije smeo da mu izađe na megle. I ja izađu. I on donese one knjige. Već tad je napisao jedno 50 knjiga, sad je napisao 286 tomova. Je li njegove knjige skupljaš? Sve. To dobijaš? Sve, sve. Ili plaćaš? Sve dobijem. I ja kažem, pa nisam ja napisao toliko knjiga kao Šešelj. Jedino od njega je napisao Kim Il-sung. I on je dao izjavu da ga voli više od svog sina Kim Jong-una. To je Kim Il-sung, Kim Jong-un. Il. Kim Jong-il. To je otac ovog Kim Jong-una,
što je sada vladar sa atomskom bombom. Onda sam ja još dugi izmislio da je Enver Hoxha ubio Mehmeda Šehova, svog zamenika, kad je shvatio da je u rodbini sa Šešeljem. Šešelj nije mogao da veruje šta mu ja izgovar. Pa kaže, Marić, da ti normalno. Pa ja kažem, ti svaki dan ovako ljudima pričaš. Evo viš kako to izgleda. I evo posle... i sad on, kad se vratio iz Haga, kaže, pa šta si ti pričao za mene? Pa ja kažem, šta si ti pričao za celu Srbiju? Dobro, znači kolege ste, jel? Pa ne, ja sam na taj način uspeo da mu se suprostavim. A reci mi, govorimo o medijima, o televiziji kao mediju. Jedno vreme se pričalo da ti je velika, velika želja da budeš generalni direktor RTS-a. Pa nisam imao sreće da mi to ponude u pravo vreme. Bilo je to govora ranije. Meni žena kaže, ti lud da ideš na RTS, da budeš socijalni slučaj. Znači, ja nisam mogao da budem državni službenik. Nisam bio politički podoban, ni politički korektan. I bolje što sam ja sam iz tih igara i tih ponuda izašao. Uz tebe... Ja sam mnoge ljude pametne sreo. Ceo svet bi obišao da bi sreo nekog pametnijeg od sebe. I kulturnijeg od sebe. I ja sam upoznao najpametnije ljude sveta. Velike pisce, najveće intelektualce, najmoćnije ljude, direktore CIA, direktore najvećih instituta. Čuo sam mnoge pametne stvari. Sećam nezaboravne scene. Bio je Edvard Lutvak, čije smo mi knjige čitali o hladnom ratu, o Evropi posle Drugog svetskog rata. I on je bio direktor nekog američkog instituta za strateške studije i obično je dolazio u Italiju, leti držao neke semestre. Sjećam se jedne scene predvečeri ovog rata. I kad je on pitao odakle ste vi, kad sam rekao da sam Srbi, on je rekao, teško vam. Pa kaže, zašto teško nam? Pa kaže, tako kako se vi ponašate. Trebalo bi da imate 80 miliona stanovnika, da imate 20 atomskih bombi i da imate moćnu privredu. I ne znam koliko tenkova je rekao. A ovako, vi, takvi kakvi jeste, boješe vas da doručam. I to se desi. Kažeš da si obilazio, upoznavao, tražio, razgovarao sa ljudima. Mnogo pametni. Jesi našao pametnije od sebe? Na svakom koraku. Ja kako... sam se samo s takvima družio. A kako ti je sada kad razgovaraš sa učesnicima parova? Da, to su žrtve tranzicije. I praktično... Oni su kao junaci na tučici iz Crnog talasa i one srpske stvarnostne proze koja se pojavila u mojej mladosti 70. godina. I ja sam bio fan toga i otprilike ovo su ti ljudi. A zar nije malo surovo ih stavljati u jedan kavez? Drugo vreme. Evo recimo, ja se sjećam kad sam na festu gledao film TV Mreža. Gde Peter Finch igra najpoznatijeg američkog TV voditelja. I njemu rejting pada. Skidaju ga s televizije. I vodi svoj poslednji šov. I on uzima pištolj i ubija se pred gledalcima. Da bi poslednji njegov šov imao rejting. Ili takve su otprilike i filmovi Konje ubijaju, zar ne, gde oni igraju do iznemogosti. To se otprilike desilo sa realitijem koje su jedan izraz novog doba. I ja sam želeo da kao pametan čovjek uđem u najbolji list na svetu koji čitam i dan danas. Imam sve brojeve ukorične. To je Vanity Fair. I ušao sam tamo zahvaljujući tim nesretnicima iz realitija. I tamo su objavili sliku zagrljenog mene i Danila Kiša. Da bi me zavitlavali. I objavili su ove divljake iz realitija. Kaže, čovjek koji mogu da bude srpski, Branan Levi,
srpski Truman Capote, odlučio je da napravi najveći đubre na svetu. To je jedan od komplimenata koje sam dobio. Pa zaslužio si, Boga mi, to je apsolutno tačno. Još par nekih interesantnih stvari, recimo, kad smo pitali ljude na koju istorijsku srpsku ličnost ih podsjećaš, odnosno povezuje, Nikola Pašić je najveći broj odgovora. Znaš zašto? Jedno govori, drugo misli. Pa dobro, za njega... I očito da su oni ukapirali ovaj tvoj stav o kojem smo malo pre razgovarali. Da ideš... Ali evo, čitao sam jedno sećanje na Nikolu Pašiću. Došao neki najveći engleski novinar da ga intervjuješ. I pitao ga podatke, koliko imate deca. On govori sve pogrešno. Kako vam se zove žena? On neko izmišljeno ima. I on daje intervju. I kad se završio, njegov sekretar ga pita, gospodine predsjedniče, zašto ste rekli da vam se žena zove? Kako se ne zove? Da imate manje dece nego što imate. Da se zovu drugčije nego što se zovu. Pa kaže, ako ne budem zadovoljan sa intervjuom, ja ću reći, koja ovo budala, on niti zna ko mi je žena, ni kako mi se zovu deca. Pa i ovo drugo ništa nije tačno. To važi za pisano novinarstvo, a za televiziju to ne važi, ostaje. Pa drugo, ljudi ne razumeju. Ja se uvek smejem. E sad, ljudi ne znaju kome se smeju. Nikad niko s kojim sam razgovarao nije pomislio da se njemu smeje, nego da se da nas dvojica smejemo ovim budalama koji nas gledaju. I kako ti toliko uspešno, toliko godina varaš sve oko sebe? Pa nije vara, nego ja nisam zao čovjek. Ja nikom ne želim nešto loše, nisam sam učinio neko. Ja nisam mogao da uradim nešto za Srbiju, nisam bio takvoj mogućnosti, nisam imao tu snagu. I jedino sam mogao da ovaj narod koji su moćni od mene unesrećili, da ga makar u nevolji nasmeju, u najtežim trenucima. Neki kažu da jedino pred kim ima strah je tvoja žena. Je to tačno? Pa ja ne krijem da sam Papučić. Dobro, znači tu smo kolege, tako da znamo se. Na kraju da te pitam onako nešto, što na kraju svake emisije imamo kao neki mudri savet, šta bi ti rekao sebi sa sadašnjom pameću, šta da radi, šta da ne radi? Pa svi ljudi se pitaju, da mi je onda bila ova pamet. Ja nisam u životu imao niti neke funkcije, niti sam, zahvaljujući tim funkcijama, nešto prosperirao. Ja sam uživao da se zavitlavam, da se šalim, a ljudi su me često shvatali ozbiljno. Meni to bilo dobro. Kako, šta misliš, kako će ljudi shvatiti ovaj naš razgovor? Znaju oni mene, čitaju me kod Otvorenih. Hvala ti puno što si bio gost. Hvala i tebi.